Ništa ti nisam, prebacivao sam ti, da, svaki put za stolo i meni se prevrta želudac, znaš? Svaki put mi je bilo teško. Pa što misliš da je lepo da me gledaju, da mi se smeju svi kako te prezivaju za drugu muškarci? Je to lepo? I tebe će da prezivaju za drugu devojku. Pretrpi to, pretrpi. Nemojte se, damo nemoj da ga lačiš. Lepo priča se. Svaki jebeni da, alo bre, gledaš snimak kako neko krade, bre, ti se okreciš ka meni i kaže, ne želim ko meni, ne razumem tebe. Šta ja imam s tim, bre? Je to moja sestra? Je mi to žena? Šta ja imam sa tim, bre? Aj, malo ubaci u glavu, bre. Ne možda nada pređe preko toga jer te voli. Budeš li mi prebacila još jednom? Ti ja smo završili. Nemoj da mi prebaču. Šta sam uradio? Na kraju krajeva, šta sam loše uradio? Što sam im uvo? Što si ti mula s Filipom? A? Šta? Šta? Ali nije se mula s Filipom. Šta? Reci, molim te mi. A što si išla kod šteka sa Filipom? Jel meni je bilo lako kad sam te vidio? Poposti, kuneti se. Jel mi je bilo lako kad sam te vidio kako ideš sa njim? Ovo je znak. Gledaš klip kako ti mene hvataš za facu, a smeju mi se svi. To nije smešno. A ja progutam knedlu i na smeju. Ne, nije smešno što me zovu Džeferović. Znaš, to nije smešno. Ne, nije smešno. To znači da si papučica, da si otišao u neku tuđu porodicu. Imam svoje prezime, bre. Ima, stojim iza njega, ima da ubijam za njega i da ga branim časno, bre. Znaš šta je prezime, bre? Ja sam svoje prezime promenio i uzeo sam Ranković. Ja sam uzeo Ranković prezime, promenio očevo prezime. I sad će neko me zove Džahverović. Je li to lako? Ja se ne smijem kažem, simpatično je. To nisu smešne stvari. To nisu smešne stvari. Moraš da znaš. To nisu smešne stvari. Uđite ovdje u hodnik. Anđelo, ovdje vas neće čuti. Nisam te nikad prozvala tako. Ja dobro, ajde uđite ovdje.